27. april 2017. godine i mi smo u Beogradu u domu Jevrema Grujića. To je kuća koja se nalazi odmah do atelja 212, ali ovu kuću ne treba posebno predstavljati, dovoljno je reći to je sada, a i od ranije, dom u kome je boravio i boravi urbana legenda našeg Beograda, kod koga smo u gostima, a to je gospodin Lazar Šećerović. I mi sada snimamo jedan kratki razgovor u ambijentu okruženi divnim slikama Petra Lubarde, a povod za naš razgovor, Lazare, biće ove godine se navršava jubilej od prve diskoteke koju ste vi otvorili, ne samo na prostoru Beograda, već na jednom širokom potezu od Vladivostoka do Trsta. Dakle, to je bila prva diskoteka u to vreme, to je godina 67. I molim vas, kažete nam nešto o tome. Dakle, hvala vam na ovom drugom uvodu, draga Vesna, zadovoljstvo mi je što ste danas kod nas u našoj kući. Dom Jevrema Grujića je prvi privatni muzej u Beogradu i u Srbiji i on ima svoju stalnu postavku koja se menja, koja se stalno obogaćuje novim vremenim delima koja se upravo restauriraju u Centralnom institutu za konzervaciju u Beogradu, a diskoteka naravno je neraskidivi deo ove naše kuće i mi sada slavimo zlatni jubilej, 50 godina, prvih 50 godina diskoteke. Da, tačno ste rekli taj potez, znači diskoteka je pokrivala 3/4 hemisfere. Već kada se govorilo da će ona biti otvorena, bila je izazvala neverovatno interesovanje u javnosti, oni koji su bili za i protiv i tako dalje, i diskoteka je konačno otvorena 24. aprila 67. godine. Došle su najprestižnije ličnosti Beograd kulturnog, društvenog, pa i modernskog glavnog života. Došao Jovan Čirilov, Mira Trailović, naš veliki akademik i slikar Ivan Tabaković s njegovom suprugom Slavom, čuvenom dizajnerkom, došao je naš kultni pesnik, pisac, ilustrator i nadrealista Duško Matić sa svojom otmenom suprugom Lelom, tako da je to bilo nešto neverovatno, osobe koje inače nikada ne bi ušle u diskotekuicu ili to ne bi zanimalo, eto zbog toga što je to bilo toliko nešto fantastično, one su došle godinu dana pre toga, na proputovanju kroz Beograd boravio je Lord Snowden, zet engleske kraljice Elizabete II. Bio ženjen njenom sestrom, prelepom Margaretom princezom i ja sam imao to zadovoljstvo da u njegovu čast priredim jedan veliki parti. Tako da se kroz grad je procurila vez, pošto naravno ne možete maštu ljudi obuzati, da će diskoteku otvoriti lično prim Charles. Naravno, to je bila jedna šala i gradnja, ali sve da i to je doprinjelo celoj toj atmosferi. Diskoteka imala senzacionalan uspeh, ona imala jedno čedno radno vreme, od pola sedam uveče do jedan i imali smo prve bodyguardove, to su bila dva mladića, dva studenta prava, od kojih je posle jedan bio sudija Vrhovnog suda, a drugi državni tužilac. Znači, sve je bilo na visokom nivou. Imali smo prvog DJ-a u Beogradu i dolazile su najlepše, najšarmantnije, najljubkije i najdevojke koje su najlepše igrale u Beogradu i moji drugovi čuveni zavodnići playboy beogradski koji su oko njih obletali. Tako da ta se igrala jedna čuvena predstava Talenti obožavaoci Jugoslovenskog dramskog pozorišta i mi smo bili podeljeni tako. Te divne damice su bile talenti, a mi njihovi obožavaoci koji smo se uspešno ili bezuspešno udvarali. Naravno, dolazile su, pošto su se tada snimalo jako mnogo filmova, koprodukcije s Amerikancima, Englezima, Italijanima, Francuzima, Rusima, Austrijancima, i tako dalje, onda je prosto kroz Beograd prodavala film, onda je kroz Beograd prodefilovalo pola Hollywooda i pola Činečita. Naravno, gde su se te večeri završavale i gde su bili najljepši, to je bilo u diskoteci. Naravno, kad su bile neke značajne ličnosti, tako koje su bile posebno nama zanimljive, onda bi se to večer nastavljalo gore u mojim privatnim apartmanima i onda je trajalo da jako dugo, neki put do jutarnjih časova. Ali ste mi rekli takođe, Lazare, da je tek 10 godina posle 67. godine, da su tada otvorene one čuvene diskoteke
jedna u Njujorku, druga u Njujorku. To su od kulta, da ne može biti kultniji, Studio 54 i Zenon. Tako da, Srbija i mi Srbi, kao jedna genijalna nacija, ne treba da imamo nikakav kompleks u te velike nacije, neke samo nazovi civilizovane, koje se prema nama ponašaju različito, jer Beograd, a našto Beograd, bez obzira na režim, uvijek je bio jedan veliki kulturni značajan centar. Sve najljepše, najznačajnije dolazilo iz raznoraznih razloga. Bili smo interesantni, vrata istoka ka zapadu, zapada ka istoku, iza toj gvozdene zavese. I postale su dve dobre stvari koje taj užasni režim komunistički je uradio, a to je prvo što je dozvolio da možemo da putujemo u inostranstvo. Tako da nismo bili kao ovaj ostali jadni istočni blok koji su mogli samo jednom u 4 godine da dođu na naše more, već to je jedna stvar, a druga stvar, oni su dozvolili rock grupe koje su se tada zvali visovi, vokalno-instrumentalni sastav. Zašto? Oni su imali iste postulate kao što je visovi režim ima ljubav, prijateljstvo među narodima, solidarnost. Svi smo bili protiv rata u Vijetnamu, naravno, koji je bio užasan. Tako da su i te rock grupe sarađivali. Šta je bilo zanimljivo sa rock grupama? Pošto im nisu dozvoljavali u kućama, ni u podrumima, ni u tavanima da sviraju, mi smo ih dozvoljavali, oni su preko dana, no nebrojan broj tih grupa, su vežbali kod nas u diskoteci i naravno kad je bilo potrebno, mi su poslije dana svirali. Diskoteka je trajala samo malo duže od godinu dana, jer su otpori bili užasni. Napisi u štrampi su bili stravični. Danas je to smešno kad se čitalo, onda nije bilo smešno, bilo je prilično opasno. Samo se nekoliko novinara usudilo da kaže da diskoteka nije ništa loše, da nešto vrlo se. Šta je značajno za diskoteku? Naša diskoteka je urađena i doterana po uzoru na kultnu parisku diskoteku Castel, koja dan danas postoji, koja je najprestižnije mesto za visoko društvo, to je za članove, i naš prijatelj je bio u Parizu, uspeo je to tako, Srbi kako su uspeli da se umuvaju, inače tamo ne možete da uđete, da vidi, tamo vam je preneo, tako da diskoteka malo u tom smislu je doterana. I sve te koje smo primali, naravno, naše ljude, nisu da mi smo bili pretplaćeni na ploču u Londonu i Parizu. Tada se još slušala malo i francuska muzika, italijanska, ona je danas potpuno nestala, znači samo anglosaksonska, što je velika šteta. Tako da kad sam ja u junu otišao u London, onda se upoznati londonskim, tek tad su počele da se vrte ove čuvene melodije koje su ovde već bile kod nas, na koje smo već bili navikli. Moda se također lansira. Šta je diskoteka u suštini? Diskoteka je demokratizovala zabavu. Znači, devojke su mogle da dođu same ili sa drugaricom, nije morao da oprati dečko ili brat, mogle su same da igraju na podijumu, niko im ne bi prišao, ako bi neko hteo pored njih. Tako da je on, i šta je diskoteka donela? Ona je pored te zabave donela jedan dah i duh slobode. Ona je na jedan specifičan način najavljivala tu famoznu 68. godinu i lansirala je nove trendove u kulturi. Tada se pojavio čuveni pop art, naravno sa apsolutnim genijem Andy Warholom. Beogradski umetnici su to odmah prihvatili, bili su veoma uspešni u tome, znači bile su izložbe, mi smo pravili izložbe mladih umetnika koji nisu imali para da u državnim galerijima izlažu, tako da su tu počele prve izložbe, prvi happeningsi, prve predstave, prvi mali spektakli, koncerti i također naravno modne revije. Beograd je tad imao jedan jedini sajam koji se zvao Moda u svetu na Beogradskom sajmu u oktobru mesecu, kasnije je bio i prolećni sajam i tada su dolazile velike ličnosti, veliki kreator. Dolazio tad kreator svetski broj 1, Pierre Cardin, za koji smo, koliko smo mi obožavali, i on je došao u Beograd. Međutim, on je doveo svoju ekipu manekenki, manekeni. Mi smo bili očajni što nećemo kusiti modele tog čuvenog kreatora. Ja, eto, zahvaljujući mom francuskom, imao sam tu sreću da sam ja te dve velike revije, dve večeri vodio na sajmu, na francuskom i na srpskom jeziku. Pored toga, tad je došao i mladi kreator koji tek što je bio lansirao svoju čuvenu modu, Španac, ali postao je naravno Parižan i Francuz, Paco Rabanne, koji se proslavio sa njegovim metalnim haljinicama, koja je tako prva ponela Brigitte Bardot. Znači, Beograd je jedan veliki kulturni centar i ono jedino danas što nedostaje, kad imamo sve muzičare, kad imamo sve filmove i tako dalje, nedostaju te velike trupe, pozorište na prvom mestu, engleske i francuske, nekoliko puta je dolazilo kraljevsko-šekspirovsko pozorište, nekoliko puta je dolazio engleski kraljevski balet, dolazile su francuske najčuvenije pozorišne trupe, ali to su bile sve gostovanja koje su dogovorene na državnom nivou. Danas izgleda niko za to nema ideje.
interesovanje i to mnogo našoj publici nedostaje. Ali nada će i to doći ponovo. Nećemo biti pesimisti, pogotovo što je ovo, što je ovo godišnjica, dakle, te čuvene diskoteke. Hajde da kažemo ljudima koji će gledati naš razgovor, kako će se ove godine obeležiti taj jubilej. Ja sam čula nešto da će čitava ova ulica biti zatvorena, da će ovde defilovati ne samo sada lepe devojke, nego i one devojke koje su tada bile lepe, da će biti obučene u tom stilu 60-ih godina. Šta će još tu biti? Biće noć muzeja, bit će otvorena i za noć muzeja. Tako jeste. Mi svake godine otvaramo, pored naše zbirke koja je ovde na ovom nivou gde se mi nalazimo, u našoj diskoteci koju pokrenu, mi otvaramo za noć muzeja. Prošle godine smo bili najposećenije lokacije, imali smo između 4.000 i 5.000 posetilaca. Red je bio do Radio Beograda. Znači, ove godine, nezavisno od noć muzeja, mi smo u dogovoru sa gradom, napravit ćemo jedno veče kada će se proslaviti tih 50 godina klabinga u Beogradu, gde je zvezda toga bila i početna zvezda, bila naška diskoteka. Ulica će biti zatvorena za saobraćaj, tu će biti rock bendovi, bit će naravno crveni veliki laptop, tako će sve nekadašnje, ali današnje zvezde prodefilovati. Dres kod će biti hipi, znači spremite mini suknje, smenite platforme, afrofrizure, hipi nakit i naravno, uz tu fantastičnu parolu koju vidimo da uopšte nije zastarel, vodimo ljubav, a ne rad. Deca cveća, flower power, na subkultura i pop kultura i naravno bit će izložene i dela Andy Warhola, a naravno bit će velika top lista gde će rasturati na prvom mestu naši obožavani Stonesi i Mick Jagger. Divno. Dakle, eto, čuli ste, dođite svi 20. maja. Da vidite kako je to, da osetite da kako je to nekada izgledalo. I Lazare, ako mogu da dam jednu opasku. Dakle, malo pre ste rekli, Beograd je uvek bio otvoren grad, grad koji je sledio svetske trendove i tako dalje. A znate šta je meni tog trenutka palo na pamet? Prošla mi je kroz mozak jedna misao da je Beograd takav zato što se nalazi na području dve reke na kojima je nastala i prva civilizacija, a to je Vinča, još pre 6.000 i 7.000 godina, i u to vreme ta naša Vinča je, dakle, predstavljala u to neolitsko vreme, predstavljala centar stare Evrope, odakle se kultura iz tog doba širila u ostale evropske predele, pa je tako, valjda, zbog toga Beograd odolevao i svim napadima i osvajačima i ipak ostao svoj i zadržao svoj pečat. Jeste, upravo to da se ostao i opstao. I on će tako nastaviti. Ja mislim da je budućnost veoma optimistička. Imamo fantastičnu mladinu, imamo u mojoj porodici, u porodici mojih prijatelja, u vašoj takođe. Naši mladi su obrazovani, kulturni, govore strane jezike. Oni su spremni da preuzmu svoju budućnost u svoje ruke, ali pošto su sve više i nacionalno svesni, oni su spremni da preuzmu i deo odgovornosti za sudbinu i budućnost Srbije. To je nešto što nas ohrabruje, što nas inspiriše, mi smo tu da im pomognemo što možemo više, to je manje od onoga što želimo, ali ipak oni znaju da imaju našu potpunu u tome podršku. Jeste, ta velika kultura koja je nastala ovde i tako dalje, ovo se sve uklapa, znači, u taj koncept. Beograd je jedan izuzetni grad, sreća je da će on sada uskoro dobiti posle 2 milenijuma svog postojanja i muzej grada, znači sve ide u jednoj optimističkoj verziji, taj Beograd na vodi, beogradski metro i eto taj naš mali muzej Doma Jevrema Ljujića, nadam se da daje tu jedan skroman, ali ipak zanimljiv doprinos kulturi grada. Pa eto, u očekivanju 20. maja, dakle, datuma kada ćemo proslaviti jubilej te prve diskoteke, u međuvremenu ljudi mogu da se informišu i da dolaze ovde na razno razne izložbe koje vi priređujete, na razno razne promocije. Ja vam se puno zahvaljujem na ovom razgovoru i vidimo se 20. maja. Vama takođe, tako da mi nismo samo muzej, mi smo veoma aktivan kulturni centar, gde najprestižnija imena naše kulture i umetnosti nastupuje, znači imamo izvanredna predavanja, izložbe, koncerte, pozorišnu predstavu, a takođe pružamo šansu mladim umetnicima koji ne mogu da izlažu na drugim mjestima, da ovde ljudi da idem svoju prvu, predstave knjigu poezije, svoj prvi roman, svoju prvu instalaciju, svoju prvu izložbu, svoj prvi videozapis,
i sve svoje prve radove, znači da se jednoga prestižnog mesta budu lansirali u svet kulture i umetnosti. Eto, to je deo naše misije i mi ćemo na tome jako nastojati. Hvala vama na vašu posetu. Hvala puno, Vlade. Hvala.